Da, ja sam bolestan, ali imam ideju za koju sam tipa 15% sigurno da će uspeti. Znači, vjerojatno neće uspeti. Ali već toliko dugo razmišljam o njoj da moram da uradim više, nema veze ako ne uspem. Sakraću se u auto, a reći ću ga oca da ide negdje da me pokupi dok ću ja biti svo vreme u gepeku. E sad, imam par problema. Prvi problem, kako ću uspeti da snim nju. Tu vratimo, imamo neke maske za zance, tako mislim da ću tu da stavim kameru. Ugasio sam sve svetlo da ne svijetli. Vidite, za sada se vidi taj ekran, ono baš je primetljivo. Stavio sam se gasi posle minut. Ja sam, evo gasi se ekran. Evo, pogledajte, jedva nešto jedva se vidite. Kad osvetlim s telefonom, onda se vidi, ali nadam se da Goca neće to primijetiti, realno on treba da vozi kola, neće valjda gledati sa strane. Kao što sam rekao, samo 15% postoji šansa da će ovo stvarno uspjeti. Jedna stvari koja može da krene naopak, jeste da ću ja da kinem. Znači, ljudi, nos me toliko iritira, kijem cijelo jutro, kijem po 10 puta zaredom. Imali smo problem prije sa gepekom, nije mogao se otvori, pa smo nosili kod majstra, pa nije mogao da nađe rezervnu ručku, pa ovo, pa ono. Uglavnom sad imamo problem, gepek ne može se zatvori. Možeš da zatvoriš gepek i nego da zaključaš auto, znači ne mogu da objasnim koliko će sad to neki novi problem. I pošto je gepek stalno otvoren, onda svijetli svetlo u gepeku. Nakon moramo da ga zamaskiramo. Wow, sad svijetli zeleno. Znaš šta, to je dovoljno dobro. Vidim da mene ne osvijetli, da ja ležim dole u gepeku. Sad moram premestiti kavez. Voci inače nije ona osoba koja baš primećuje sve detalje i nije toliko teško nju prankovati, ali ja nisam baš neki najbolji prankster. Nisam ovo dovoljno promislio. Ču vidjet će me 100%, ja sam prevelik lik. Plus ova velika kamera koja je svijetli. E pa dobro, ako sam zatvorio gepek, ugasilo se svetlo. Ja tehnički mogu da zaključam auto iznutra. Pošto ja sam morao da ostavim njoj ključeve u kući. Kako se dovaditi iz gepeka? Aj, probat ću. Nešto je puklo. Ja, fali mi 10 cm. Yes, uspio sam da zaključam auto. E, sad imam problem. Odavde mi dolazi puno svetla jako. Inače, tu ću biti najviše vidljiv. Da moram neko da se uštekam. Pak, treba sam pojeti neko crno ćebe, bret. Kako nisam razmišljao o me. Ako ovako ležim, možda mi neće vidjeti. Ne znam, da sam vidljiv dosta, jesam, bret. Što nam je uvijek nered u gepeku, tako da... Možda uspijem da se provučem. Pratite, ono vidit će, skontit će da je čovjek unutra. Če moram da legnem i sve ove ovako stvari, što imamo loptu, imamo ulje u gepeku, imamo kompresor kutiju, imamo gocinu cipelu u gepeku. Naš gepek je ono prenosivi ormar koji je zatrpan, evo imamo hranu za kjeru. Šta je što imamo u gepeku? Naravno, reket neki. Sada ću ja da nabacam sve te stvari na sebe, ako bi se kamuflirao, ću zovem Gocu. Dobra stvar što je naš, ja nikad ne lažem Gocu, ne lažem nikoga. Au. Ne vidim nijedan razlog zašto bi ona sumnjala u mene da ja lažem. Mislim da bolje od ovoga neće biti. Ne znam koliko se vidi dobro. Ovo je najglupije video ikada. Možda im i Goca poslao poruku. Jeste, Goca mi poslao poruku. Sideman je repostao Gocu. Nemoj sasniti. I Jeci smo kupili merch i njenom bratu i Sideman je repostao. Nervozan sam zašto ne volim da lažem ljude i da prankujem ljude, to ne volim nikako. Nije, bebe. A te ja sam ti kupio nešto, zovu si Mart. Otišao sam peške, mislim da ću moći doneti, ali ne mogu da donesem peške. A te mrzim da pokupiš. Dođe, kolim. Treba dođe protein, ne znam šta da radim. A šta je tako teško? Pa iznenađenje, ne mogu da ti kažem. Aj, sad čekaj, ću ti, imam ja tu da blame. Kad dođe dosta, ti me cimni, pa ću ti ja poslati pijen, važi? Važi, a ti teško da mi sapekaš? Pa nije mi teško, baš sam ono kao na udobnom mestu. Aj, čao. Ćao. Bada, ovo je, brate, aparat za gašenje požara s mene. Znači, skontat će me 100%, 100% će me skontat će me, znači, 1000000% će me skontati. I šta ako prođe s ove strane, vidi moje lice. Znači, moram da pokrijem i lice. Samo onda čekam, brate, u autu, u gepeku. Ja, znači, to krenat će dostava. Ja, brate, ubiće se, znači. E, šta ima novo kod vas? Ja blejim pokriven s torbama. Gepeku. Ako nemamo neki zatamljen auto pa da mogu da radim ovakve prankove. Kad sam već u auto, mogu bi da mi ispričam jednu priču. Guma nam se probušila i to neko rasekla se guma. Pogledajte ovaj insert. Mislimo da nam je pukla guma. Jest. Jest? Da, evo je. Šta ćemo sada? Skroz je realno. Kako je tako skroz? Ono baš je pukla ono. To su nove gume. Nove su gume. Kupili smo ih sad za zimu.
Jes, majstor sam, idem kod majstora, toliki sam majstor. A šta ako uspeš da popraviš? Pa neću ja popraviti, ja sam naduvat gumu i molit Boga da nije, ako buša da mogu otići da vulkanizira. Može nije ošto. Gdje kako tužno izgleda, nisi da ovako tužnu gumu ne pamti. But this, the last thing you'd want in your Burger King burger is number 15 Burger King. But this, the last thing you'd want in. Gle sad, ovo retrovizori su zaglavljeni, pogledaj snimi. Oh my god. Znači ovo je, evo gle, otvorili se sada, zašto sam ja seo? Šta se dešava s ovim autom? Mislim će izgura do vulkanizera. A naginje se na moju stranu već. A naginje se, pa nisam je naduo skroz do kraja. Nije su izduo skroz, ali onako ima malo jajašce. Imamo sreće, zeleno svetlo. E bi ti nekad uništio titrina? Ne bi, ovo će biti moj auto za uvek. Plan mi je da li mogu 1000 popravki da uradim na jednom auto. Za sad ćemo nekako oko 250. Opa, šta je s motorom? Bog te, ne znam, crkava, sve crkava, bog. I gepek i motor u isto vrijeme se čuli. Ne znam, brate, nervira me sve sada će. Turn right, then your destination will be on the left. Treba malo sačekati gužva nedeljom, ovi jedini rade. Damn. Mora se peći iznutra. Ha? Mogu stavim čep, ali nisam siguran da će to zadržiti. Na ivici gume neki lim ili nešto nam je zaseklo. Inači nije ekser. Nije ekser, a? Ja sad moram da zapeče gumu da to... Znači to nisam se zakrpe rupa, nego je posekotina je više. Ja jako volim TikTok u zadnje vrijeme, pošto se razbolao da imam slobodno vrijeme na odmaram. Reagujem na mimove koje mi Luka šalje. Luka mi dnevno šalje 20 mimova i uvijek su ti mimovi ono hella cringy. Molim vas pogledajte ovaj mim. To je većina mimova koje mi Luka šalje. Ja nisam ovo promislio baš najbolje. What can I do fun when I'm stuck in the trunk? Here's what I found on the web. Odspavaj malo. E, o ovome se pričao. Jaj, ako budem kino, kad budem bila goca tu. Ja se boj se da čujete ovo. Piši dnevnik. Dragi dnevnič, danas sam bio jako bolestan. Koliko sam bio puno bolestan, toliko sam bio puno glup. Proveo sam više od pola sata u gepeku, čekajući govac da mi pokupi. Okej, to mi je cmrlo. Mogu bi da čitam sastojke ulja za auto. Ne pišu na sastojci. Nema ono, koliko je kalorija. Gledajte, ulje se otvore da kao čitaš kao knjigu. Ono da je ovdje srpski, danas ću da učiti neki novi jezik. Olje, Castro, Edge, Izdelanos, Pepatrinano, Tehnologija, Fluid, Titanium, pri velikih. Protiv požarni aparat, nećem ga koristiti sada. Ovo je citro. Šta? Pogled to! Perije, brate! Da mi ljudi verite da ja i dan danas pronalazim perije iz tog klipa. Taj klip ja ne znam da su snimali još. Neku sam sliku sam skinuo sa zide, neko bilo iza slike perija. Možete ako se preselim u drugi stan da će dalje imat svuda perija. Okej, okay. Smorio me TikTok. Aj nazvat ću još jednom, ne mogu više da izdržim, brate. I fore, pošto sam bolestan, kao treba pit puno tečnosti kad si bolestan, puno mi se ide u WC. Nije još stiglo, nije. A, dobro, ništa, onda ajde. Pošto sam popio... Ja ću nazvati odmah čim stiglo. A pošto sam popio puno čaja, pa ide mi se u WC. Znaš ko ima dobre ideje? Jeca. Sam ne znali u školi. Na odmah. Dobre. Tam tih 5 minuta da mi daš. E, znaš šta je problem? Rekao sam mi kupio neki poklon za 8. mart, a nisam. E, zove me goca. Ajde, čujemo se, čao. E, stiglo? Stiglo, je. Ajde, šaljem ti pin pa da mi pokupiš. Ajde, evo mi prič, šaljem. Evo ga. Jako mi spiša ljudi. Ljudi, moram da sakrem kameru, poslije ću snimati. Ako me sad vidi, znači ubit ću se, brate. Prisjemu, ali jako mi spiša, samo da ne kinem, samo da ne kinem. Poželite mi sreću da uspe najglupi prank ikad. Thank you.
Kameru desno, vratimo dole. Oh my god! Znaš kako sam se zlomio u gepek? Sad je normalno, kako ja nisam skontala neku koli, obrat, mogu tog neku ubiti. Ja ne moram, ja sam čovjek od 2 metara, me nisi skontala, znaš kako je smišno. Nisam ništa kupio. Znaš, to je najgori deo. Sreća, gepek je uvijek otvoren. Ja, znaš šta je foriš, ja čujem kao neki čudan zvuk na početku, onako razmišljam, sad ću ja reći Dario kao da ću čuo neki čudan zvuk, možda nešto motor kao ono. Kako ja tebe nisam čuo, ti nisi napravio nijedan zvuk, a? Pa pričao sam svoje vrijeme, ali sam pričao pošto je mikrofon bio tu, pričao sam u mikrofon, razumeš? Kako ti ja nisam čuo? E, znači... Ne, ovo je iskreno, znaš, ovo sad ljudi će misli da je fake, on kao ne čujem čovjeka 130 kila priča u kolima. Dobro, još nisam pustila muziku. Hoću pustiti muziku, ali nemam vremena, razumeš, vozim. Aha, da. Kola, a ja stela ti iskočim ranije da te uplašam, na koja neću voziš da se sudariš, da, razumeš. Da, da. Ja sam nalio onog čaja i one vode, ja lego ti kaš čekam dosta, meni se piša. Obično ne bi ubacio ovaj poklon u klip, mislim da nije bitno za klip, ali pošto sam u klipu rekao da nisam ništa kupio, moram malo se opravdam, samo malo. Oh my god, wow. Kako ti voliš poklon, ja nemam da ti kupim poklon svaki dan. Srećan 8. mart. Ti si tu uvek za mene kada sam bolestan ili najzdraviji. Tvoj osmeh je meni najveći poklon koji dobijam svaki dan. Danas mi je srce puno jer slavim što ti imam u svom životu. Bees. Da. Neće ti da ga nim. Thanks.